Da, i da se dodatno deprimiramo, a od toga nema ništa. Ko ti je tu, rekla si, velika čistka je nastala nakon tvog izlaska iz realitija u smislu prijatelja, poznanika, saradnika, ljudi za koje si verovala da ti žele dobro, a u stvari se na kraju ispostavilo drugačije. Koliko prijatelja sada imaš i koliko si srećna zapravo što to nije hiljade ili desetine ili stotine ljudi u tvom okruženju, nego su to baš oni pravi. Malo prijatelja imam, ali za današnje vreme to je sasvim dovoljno, to jest puno. Ja imam svoje četiri drugarice sa kojima se družim od detinjstva, svoje neke 10, neke od 15. 16. godine, to su sve zrele žene, ostvarene, to su moje prave prijateljice, jedna mi je i kuma i ja njoj. A napravila sam čistku u smislu, ne primam više ljude u svoj život i ne dajem bilo kome svoje vreme, svoje savete, ne upijam tuđe probleme više, jer sam mnogo bila neko ko je toliko saosećao sa ljudima i slušao te priče, a najmanje sam slušala sebe. Sad više slušam sebe. Bane mi je neko koji je od novih ljudi u mom životu i verujem i znam da će ostati tu do kraja i dosta je uz mene, ne dosta mislim, neko ko mi je tu pored mojih prijatelja da kažu meni je moja mama pa 10 mesta prazno što se tiče svega, znaš, ja sam ti neko od onih što stvara odnos između roditelja i dece, da ja mamu poštujem, da mamu poštujem i razumem. To mi je jako bitno. A mamu, kada nešto pitam, ne postoji stvar koju za mene neću raditi, za moju sestru, naravno, mada sam ja mezimica, odmah da znaš. Jel na? Da, uvek je slabija na mene bila. Ove, i to sam i rekla više puta, ide ono čuveno, ja sam na tvome bila, ti ćeš na mome Ja, biti, evo, kad smo već znaš. spomenuli mamu, mama je svakome stub u životu Da, meni i glavni jeste. kritičar i neko ko nam zaista želi najbolje. Kako je mama podnela sve Jako ono loše? teško. Pa to je ono, ja sam na tvome bila, ti ćeš na mome biti, a to ja mojoj ćerki govorim, ja sam na tvome bila, ne daj Bože ti na mome da budeš. Tako da, mama je teško, sve moje situacije životne, vrlo teško podnela, ali ona je isto jedan veliki emotivac i naravno žena koja je odgajala mene i sestru sama, potpuno. I neko ko se jako brine kako ću, šta ću, da li ću moći, ali joj opet i daje snagu kad me vidi. Znaš kakva sam, vidi da nisam ona Ana više. Tako da kažem joj, ne brini se, sve će biti okej. Pa i, znaš, ono, I kakve pomaže su... mi mama puno, naravno. Pa da, pa to se podra... To su te mame, mislim, ja uvek nekako reper imam i svoju, pa znam koliko je podigla lestvicu kada pričamo o tom roditeljstvu. I kada si me pitala, izvini što te prekidam, čega se plašim, ja sam ti rekla smrti. E pa jedna od stvari je kada pomislim da mi mama jednog dana, ne daj Bože, to mi je... Uopšte je i teško da se o tome Da, razmišlja, ali mi naravno. padne, znaš, na pamet, pa... Pa dobro, sad su te Sebr, godine, da. da. Pomenula si da imaš pse. Da, Ja mnogo dva. volim, da, ja mnogo volim da to ljudi koji redovno dolaze i koji nas prate znaju, ja isto sam ogroman ljubitelj i mnogo mi je drago da se malo o tome priča, pogotovo od nekoga kao što si ti, koji ima uticaj i fanove i tako dalje, i ko može tom pričom da malo položaj životinja i u Beogradu i u Srbiji osnaži. Imaš dva psa i je li tačno? Ja znam, ali ajde za ljude koji ne znaju, da je mnogo lepše i lakše imati dva psa nego jednog. Jest. Pa veća ljubav. A imam dva francuska buldoga, jedan ima 4 godine, drugi ima 2, to su najzaljubljeniji par na planeti Zemlji. Ako ti kažem